Dobar dan svima, dobrodošli na tradicionalni 11. sajam cveća u Smederevskoj Palanci. Organizator ove manifestacije je ustanova Kulturni centar Odsek turizam, a sve pod pokroviteljstvom opštine Smederevska Palanka. Ove godine ima preko 50 izlagača, kako iz našeg grada, tako i iz cele Srbije. Samo neka od mesta odakle nam dolaze izlagači su Topola, Varvarin, Rača, Kragujevac, Trstenik, Vučić, Velika Plana, Kruševac, Barajevo, Vrnjačka Banja, Sepci, Krnjevo, Miloševac, Trnovče, Smederevo, Veliki Šiljegovac, Lužnice, Donja Livadica, Porodin, kao i mnoga druga mesta odakle su došli izlagači sa svojim cvećem. Ovo takmičenje organizuje se u dve kategorije, za najbolji kvalitet cveća kao i za najlepše uređen štand. Stručnu komisiju čine Nemanja Torbica, apsolvent za zaštitu životne sredine, Milena Ilić, diplomirani inženjer pejzažne arhitekture, kao i Marija Eremija, koja je predstavnik organizatora. Sajam će biti otvoren za sve posetioce danas i sutra, a svečano će ga otvoriti zamenica predsednika opštine Đurđina Mladenović. Dobar dan svima, želim da vas pozdravim sve u ime naše lokalne samouprave opštine Smederevska Palanka. Na naše veliko zadovoljstvo danas su sa nama preko 50 izlagača kako iz Smederevske Palanke, tako i iz drugih gradova. I mi se nadamo da ćemo svake naredne godine imati još veći broj izlagača i naših posetioca. Uz posebnu zahvalnost organizatoru ustanovi Kulturni centar svečano otvara 11. sajam cveća u Smederevskoj Palanci. Želimo vam prijatan boravak i puno uspeha. Uživajte!
Dođeš ti ti zainteresovan za sveće. Komisija je donela odluku i sada ćemo proglasiti prva tri mesta za kvalitet cveća, a zatim za najlepše uređen štand. Treće mesto za kvalitet cveća dobio je Ljubiša Marković iz Velikog Šiljegovca. Izvalite. Hvala, Marija. Izvalite. Hvala. Hvala, živa bila. Hvala. Drugo mesto, Tanja Trajković iz Kragujevca. Hvala. Izvalite. Prvo mesto za kvalitet cveća ove godine Marko Živulović iz Vučića. Hvala. Hvala, izvoli. Sada će organizator podeliti nagrade za najlepše uređen štand. Treće mesto Dragana Rosić iz Topole. Hvala. Drugo mesto, Zoran Ribać iz Miraševca. Hvala. Izvolite. I prvo mesto za najlepše uređen štand, Marko Rašić iz Sepaca. Čestite. Hvala. Čestitke svim nagrađenima. Hvala. Dobar dan, ja sam Marko Jukić iz Smederevske Palanke i prodajem cveće za rasadnik Živulović iz sela Vučića kod Rača. I osvojio si? Prvo nagradu za kvalitet cveća. Da kažemo prvu nagradu za kvalitet cveća, znači najbolje cveće imaš, da kažemo nešto, da. Koliko se ti dugo baviš? Jel... Pa bavimo se dugo, jedno 15 godina, otprilike. Kakvi su ti utisci danas što si dobio prvu nagradu? Pa, to smo i očekivali, iskreno. Znači, dugo se iskusno baviš... Proizvodnjom cveća, da. Pa, pretpostavljam da obilaziš sva mesta, ali ti je ovo prvi put ovde ili... Nije ovo, u Palanci smo svake godine. I obilazimo, naravno, sve sajmove po Srbiji. Počevši od Sombora do Niša. I moram da te pitam, da li može da se živi od prodaje cveća? Pa, i može. Može.